profesor Jung. Kakav je psihopata na poslu? Šta je to što se dešava u mozgu jednog psihopate? Kako on razmišlja, kako on doživljava svoju okolinu? Osnovni cilj svakog psihopate jeste da se popne na vrh piramide. Psihopata sebe uvek vidi na vrhu piramide i to one takozvane ljudske piramide. Pritom, naravno, psihopati nije stalo do toga kako će se osjećati oni ostali članovi ispod njega, jer oni su sastavni deo piramide. Da li će oni biti živi, mrtvi, uništeni, finansijski, psihološki, emotivno, njega to savršeno ne zanima. Sve što njega zanima jeste da bude na vrhu. I kako dolazi do tog vrha? Psihopata se služi u osnovi vrlo jednostavnom metodom. A to je metoda permanentne degradacije svih. Psihopata polazi od jedne osnovne pretpostavke. A to je pretpostavka da sve ne valja. Da su svi zli, da svi hoće da ih prevare, da svako smišlja neki svoj tajni plan o osvajanju čitavog univerzuma. I pritom ne vide da većina ljudi, takozvanih normalnih ljudi, prosečnih ljudi, živi svoj život i ne pada im ni na kraj pameti da preuzmu bilo kakvu veću odgovornost od one koje već imaju i da im je vrlo često i te odgovornosti preko glave. I to poprilično preko glave. Evo šta se dešava kad jedan dobar, kvalitetan psihopata dođe na razgovor u firmu gde traži posao. Psihopata odmah počinje da šarmira svog poslodavca i da mu stavlja do znanja da je on osoba od najvećeg mogućeg poverenja. Osoba koja je lojalna, koja je sposobna, koja će kvalitetno obavljati sve poslove, čak žrtvovati se za firmu, ostajati da radi prekovremeno i tako dalje. Neće se buniti za uslove rada, poslovanja, neće se sindikalizovati sa drugim radnicima i tako dalje i tako dalje. Neće praviti probleme budućem poslodavcu. I na tom intervju za posao, kako psihopata izgleda toj komisiji, tim članovima komisije koji tu sede i slušaju ga šta on priča. On njima deluje kao idealan kandidat. On njima deluje kao čovek koga su oni od uvek želeli da vide na tom radnom mestu. Psihopata zna da izgovori tačno one reči koje su neophodne da bi komisiju uverio u to da je on najbolji kandidat od svih drugih stotinjak, hiljadu kandidata koje su oni pre toga intervjuisali. I posle nekih 15 minuta, da ne kažem pola sata, oni ostaju u ubeđenju da je to pravi kandidat za tu poziciju. I da oni dalje više nemaju šta da traže. Oni su našli pravog kandidata koji će tu firmu da toliko unapredi, da to novac jednostavno neće moći da isplati. On je doslovno koka koja nosi zlatna jaja i koju oni moraju što pre da prime u svoju sredinu, da je ne bi neko drugi preuzeo ispred njihovog nosa. Drugim rečima, psihopate sebe predstavljaju kao vrhunski kvalitetne stručnjake. Psihopatu ćete na tom intervju za posao prepoznati po jednoj vrlo jednostavnoj karakteristici. Naime, on uglavnom, ako ne i sve vreme, govori samo o sebi.
o tome kako on radio na prethodnim svojim poslovima, kako se školovao i tako dalje. I on prikazuje svoje uspehe i pripisuje ih samo sebi. Nema drugih ljudi u njegovim uspesima. Drugi ljudi su nebitni, drugi ljudi su nepostojeći. Sve je on postigao što je postigao sam, bez drugih. Čak šta više, drugi su mu samo smetali i oduzimali njegovo dragoceno vreme i njegovu ogromnu energiju. Šta se dalje dešava? Psihopata naravno biva primljen na to radno mesto i njegov prvi radni dan. On dolazi na posao sređen, doteran, samouveren. I počinje da se druži sa svojim kolegama budućim. Naravno, i njih šarmira, prijateljski je raspoložen, rukuje se sa svima, upoznaje se sa svima, uopšte nije stidljiv, predstavlja se. Ako tu ima ženskih osoba, on naravno i njih posebno počinje da obrađuje pomalo, počinje i da flertuje sa njima, primećuje njihove kvalitete. I, naravno, prikuplja informacije. Svaki pravi psihopat je u suštini rođeni James Bond, koji ima svoju ličnu, privatnu, obaveštajnu agenciju u kojoj, naravno, svaki njegov prijatelj, poznanik, komšija, ili bilo koji čovek koji se pojavi u njegovom životu, dobija svoj dosije. I u taj dosije on polako, ali sigurno, stavlja informacije. I te informacije koje on stavlja, on kasnije koristi. On prikuplja informacije zato da bi video ko je s kim u šemi, ko se s kim druži, ko je s kim dobar, ko koga ne podnosi, ko je zvezdaš, ko je partizanovac, ko je šefov miljenik, ne da je Bože švalerka. I jednom rečju, on u roku od, ajde kažemo, dva dana u vrh glave, već ima sistematizaciju tog dela radne organizacije u kojoj se on našao, i praktično ima ono što se zove pecking order. To jest, kokoške, one kad se skupe jeli, na jednom dvorištu, na jednoj livadi, one počnu da kljucaju jedna drugu i ona koja je najjača, ona kljuca one druge. Ona koja je malo manje najjača, ona kljuca one druge ispod sebe. A ona koja je najslabija, nju svi kljucaju. Tako da se tačno zna ko koga kljuca. To se zove pecking order. Pošto psihopata nije preterano profesionalno ambiciozan u smislu da on želi da se ostvari kao stručnjak u svojoj oblasti u kojoj deluje, on ima jako puno vremena na radnom mestu, znači on se ne opterećuje konkretnim poslom, on beži od toga da nešto konkretno radi. Njega to ne zanima. Njega zanima samo da pročita ljude koji se nalaze u toj sredini i pre svega njega zanimaju sociopate. Sociopate su ljudi koji su nasilni, ali koji nemaju svoje mišljenje. Psihopata je takozvani mozak bande. On je zli intelekt, on je zli genije koji smišlja raznorazne planove. Kako opljačkati juvelirnicu, kako opljačkati veliku osiguravajući zavod, kako opljačkati banku, kako oštetiti državu nekakvim štetnim poslovima i tako dalje. A ovo su samo ljudi koji su tu zato da izvršavaju te njegove planove. A ti njegovi planovi ne mogu da funkcionišu baš tako uspešno bez sociopata. Sociopate su njegovi vojnici. Kako se to kaže u mafiji, to su njegovi vojnici. A on je kapo. Capo di tutti capi. To je njegov glavni životni cilj, da on postane capo di tutti capi. Glava nad glavama. I zato je on intelektualac koji stalno posmatra život oko sebe
posmatra šta se dešava i misli. On sve vreme misli, on sve vreme kalkuliše. A to razmišljanje je uvek kriminalno razmišljanje. Znači, kako nekome upropastiti karijeru? Znači, on dođe na svoje radno mesto i odmah pročita, na primer, tu ima neki izuzetni stručnjak, ekspert u svojoj oblasti koji je zaista vrhunski stručnjak, koji se razume u svoj posao i tako dalje. I šta je njegov cilj? Ili da ga pridobije za sebe, ili da ga izbaci iz firme. Znači, ili. Ne može da bude nešto treće. Taj čovjek ne može da radi za firmu. On mora da radi za psihopatu. Jer psihopata čim uđe u jednu firmu, on tu firmu polako počinje da preuzima pod svoju kontrolu. Kako preuzima pod svoju kontrolu? Tako što preuzima ljude koji rade u toj firmi. Naravno da u svakoj firmi postoje sukobi između poslodavca i radnika. Zaposleni naravno žele da budu bolje plaćeni, da budu više cenjeni, da rade manje, da imaju više vremena itd. A poslodavci gledaju da eksploatišu. To je uobičajeno. Mislim, mi smo imali u jedno vreme u socijalizmu situaciju da su radnici jednostavno radili onako normalno, odlazili na bolovanja, uzimali neplaćeno odsustvo i tako dalje. Toga u kapitalizmu, a i u drugim sistemima, jednostavno nema. Tamo radite dotle dok možete da radite, kad ne možete da radite, oni vas izbace napolje iz firme i crknete. To je tako. Psihopata je došao na posao i već posle par dana on je upoznao sve ljude jeli, u tom delu firme gde on radi i naravno on je skinirao ko je taj koji je najsposobniji u firmi. Taj koji je najsposobniji u firmi, to mu je najveći neprijatelj. I on tog svog neprijatelja mora sad da eliminiše. Pod hitno. Kako zna i ume. Da bi ga eliminisao, on mora da se osloni na druge zaposlene u firmi, a najbolji su sociopate. Sociopate prepoznaje po tome što su po definiciji oni uvek okrenuti protiv šefa. Znači, mrze šefa, nasilni su prema šefu ili fizički ili psihički, odbijaju da izvršavaju radne zadatke, izvrdavaju sve moguće, na sve moguće načine izvrdavaju da rade i tako dalje. I praktično psihopata odmah počinje te nekvalitetne radnike, koji još plus toga imaju i psihološki problem, znači sociopate su, odmah kreće da ih povlači na svoju stranu. Psihopata odmah počinje da muva sociopatu. On ga zagrli i sa najvećom simpatijom počne da sa njim razgovara. Pa ti si divan čovek, ti si odličan radnik. Ja stvarno ne znam zašto se ovaj šef toliko okomio na tebe. A onda, naravno oni se druže, ali piju, grickaju neke grickalice, zezalice i tako dalje. I posle par dana on dolazi kod sociopata i kaže: "Batice, moram nešto da ti kažem, ali samo u četiri oka, da to ostane među nama." Znaš, on je stručnjak. On ide tamo kod šefa i on te otkucava, on te druka i on ti sprema otkaz. On je taj. A pst, nemoj nikom to da kažeš. I na taj način on je pridobio tog sociopata na svoju stranu. I naravno, njegovu mržnju, jer svaki sociopata ima mržnju u sebi, umjesto prema šefu, usmjerio je prema tom ekspertu, prema tom stručnjaku. Naravno, stručnjak toga nije svestan, možda i jeste svestan, ali smatra da poslovna struktura neće da vodi računa o tome šta ta budala, šta te dve budale pričaju i rade i da će oni da dobiju pedalu, jel, po kratkom postupku, pošto i ovako ništa ne radi, ali ako i rade, prave štetu više nego što su korisni. Umeđu vremenu, psihopata nastavlja da skenira svoje saradnike
i stvara još veći krug prijatelja, proširuje krug prijatelja. Stvara jednu svoju, da tako kažem, vojsku, jel? Od kojih naravno dobija i obaveštenja, od kojih dobija obaveštene, znači on, kao pravi obaveštajac, on prikuplja informacije, prikuplja obaveštenja. I naravno počinje da pravi sabotažu. To su neke male sabotažice, jel? Koje se sastoje u tome da se recimo radnicima koje on ne voli, koje želi da eliminiše, on im objašnjava kako oni loše rade svoj posao, kako su oni nekvalitetni, nekvalifikovani, generalno uzev nesposobni i kako njima uopšte nije mesto u toj firmi, kako nisu oni za tu firmu i nije ta firma za njih. Oni treba da traže nešto drugo u životu, treba da se bave nečim drugim, treba da čuvaju ovce. I je to što ste vi studirali, što ste vi magistrirali, što radite na doktoratu, što ste vi, ne znam, stručnik za aeronautiku, što ste mehaničar fluida, što radite u ne znam kojim programima, tako, bo to uopšte, to je glupost. Šta će to vam u životu? I treba lepo šamlicu da uzmete i jednu po jednu ovcu i da muzete i da pravite ovčje kiselo mleko. I on će vam ozbiljno predložiti to kao biznis plan. Ako mu uspe taj genijalni plan, jer je on zli genije, da vrhunskog stručnjaka koji radi sa karbonskim i kevlarskim vlaknima i proizvodi delove za aero i svemirsku industriju, ubedi u to da se vrati svojim korenima i da jeli, proda svoj stan i kupi stado i da iznajmi salaš u Malom Ritu gde će živeti srećno i dugovečno, on je eliminisao najvažniju prepreku. I naravno, tada on, psihopata, postaje glavni stručnjak. Naravno, umeđu vremenu, taj plan se ne desi za nedelju dana, treba tu više meseci, čak neki put i godina. On snima tog stručnjaka, gleda što ovaj radi, uči terminologiju, naravno, terminologija je jako bitna. Pravi psihopata se obavezno služi stručnom terminologijom. Pravi stručnjak će detetu od 4 godine umeti da objasni kvantnu mehaniku. A lažni stručnjak će uz upotrebu svih najkompleksnijih izraza, tehničkih izraza, uspeti da zbuni i najboljeg stručnjaka. I onda on, naravno, prolazi kao stručnjak. Njega nestručnjaci ne mogu da provale. Njega mogu da provale samo pravi, istinski stručnjaci. A on se uvek trudi da protiv tih pravih, istinskih stručnjaka nekim svojim zakulisnim mahinacijama okrene čitavu javnost, okrene celu firmu, okrene njihovu ženu i decu, njihov komšilu. On u stanju da ide dotle, da se recimo, naravno, kao pravi obaveštajac, a pravi obaveštajci rade i za državu, a rade i u industriji, jel, u privredi, on sakupi informacije o tom stručnjaku, gde on živi, gde stanuje, ko mu je žena, deca i tako dalje. Šta radi psihopata? Inženjer je kupio novi auto i on parkirao auto na parkingu i prvog dana psihopata ode kod sociopata i kaže, više ne auto, kaže, uzmi ključ pa mu izgrabi auto. Sociopata je odvod očekao da mu neko da ideju, jel, što on sedi i on ceo dan razmišlja šta da radi, morao bi nekome danas da malo, ko će da plati za sve ovo što se do sad meni desilo. E, da. I ovaj dođe i da mu ide, znaš inženjer, i ovaj naravno odmah uzme i francuski ključ, uzme pa mu, a ne da mu izgrebe farbu, onu, ulubi mu limariju. Ovaj dođe čovjek kada vidi, le, šta je, te takozvane industrijske akcije, to se nekad zvalo sabotažom, psihopata u saradnji sa svojim sociopatama izvodi serijski svaki dan.
Neki put je to neka konkretna aktivnost, jel? A neki put jednostavno pusti buvu. Pusti buvu u firmi, recimo da neka radnica, koja njega naravno ne konstatuje, jer ga pročitala kao hoštaplera, da je ona, recimo, poslovna pratnja. Ovo je služi samo tako da glumi, jel, nešto tu ima radni staž, on socijale, a sa strane svaki dan otprilike ima jedno 3-4 poziva koje prima preko svoje madam i ona odlazi tamo i zadovoljava poslovne ljudi i tako dalje i tako dalje. I to sistematski, jel, pušta na probranim mestima, ne samo, nije to, neću on svima da priča, nije on budala. Čak nabavlja i fotografije njene, gde je snimljena sa nekim tamo direktorom ili on. To njen stric izveli, otišli recimo u restoran, u primjer porodično i tako dalje. A on ju prati. On jednostavno prisluškuje. To je čovek koji je privatna obaveštena agencija u jednom čoveku. Naravno, ima on svoje agente, ali on je glavni. On je toj ženi upropastio karijeru. Jesi neko da čuje, e, brate, šta ti radiš? Jesi ti švaleriše sa našom konkurencijom? Ti si viđena sa tim i tim čovekom koji je naša konkurencija, jesi ti njegova švalerka? On tebe ubacio ovdje, to on poslao u ovu firmu da se zaposliš. Ne, ljudi, ja sam završila školu, ja sam došla ovdje da radim i tako dalje. Ne kaže, ko ti je ovaj čovek? Pa to je moj stric. Ma kakav, bre, stric, koga ti pričaš te priče? Znaš ti gde on radi? Pa znam on radi, pa to je naša konkurencija. Ili naravno fotografišuje s nekim nepoznatim muškarcem, onda je nabede da je ta čovjek, recimo šta znam, da ona prodaje informacije iz te firme, tako da žena dobije, devojka dobije otkaz, ni kriva ni dužna. A psihopata odlazi kući urlajući od smeha, vrišteći od smeha. Znači, valja se po zemlji od smeha. Ne može prosto da veruje kako mu je uspelo da i ovoga puta nekoga nasanka. Naravno, postavlja se pitanje dokle to može da traje. To može da traje dotle dok psihopata ne dođe na mesto rukovodećeg organa, dok ne postane deo poslovne strukture, i pošto je dovoljno dugo glumio stručnjaka, eksperta, jel? Što objektivno nije i ne može da bude, on dovede svog stručnjaka, koji naravno svoju lojalnost duguje samo isključivo njemu, koji postaje deo njegovog tima, i psihopata, naravno eliminišući postepeno sve one koji bi mogli da mu budu konkurencija, na kraju i sam postaje šef. Kako on postaje šef? Pa naravno tako što eliminiše svog šefa. Ali o tome kako psihopata na radnom mestu eliminiše svog šefa i postaje šef i naravno kakav je psihopata kad postane šef, pričat ćemo u sledećoj epizodi. Ostanite uz nas i čuvajte se. Psihopata vreba. I vi ste njegova potencijalna lovina. I vi ste njegova buduća žrtva. Korisno je za vas da saznate ko su psihopati i kako oni rade. Subscribeujte se na naš kanal klikom na dugme prati ili subscribe. I podelite naš video na društvenim mrežama. Tako pomažete opstanak ovog kanala i emisije Lovci na ubice. Profesor Jung i detektiv Braca će vam biti zahvalni.